Pitanje Luka Luka 1. Da li vam je žao što jedete toliko biljaka i samim tim prekidate proces fotosinteze i uskraćujete nam kiseonik? Dragi Luka, ovo nije tačno što si napisao, jer kada ti jedeš životinju, još više se troši kiseonik, jer toj životinji se daje duplo više nepotrebne biljne hrane, to jest i žitarice i sve, koje naravno uskraćuju nam kiseonik dodatno. Tako da, ukoliko bi većina ljudi bilo vegani, mnogo bismo mi više imali i biljaka i proizvodnju biljaka, a samim tim i kiseonika za život. Tako da ne brini se.